Ovih dana, s obzirom da se ne može na more, ne može ne znam gdje sve, veliko interesovanje za seoski turizam. Na jednoj strani muka, na drugoj strani nešto što može bude dobro. Iskreno da vam kažem da sam se raspitivao, dobra informacija, sve ukupno. Nema mesta. E pa ajde od toga da krenemo. Kako je situacija? Seoski turizam je tema najprve. Hoćemo da, evo, da se osvrnemo samo na to, bukvalno je svakog, tokom čitavog dana ovako, dolaze ljudi koji su tu na odmoru, koji su isplanirali odmor, koji možda nisu preko naše organizacije ili neke druge, koji su našli smeštaj u privatnoj režiji, koji nalaze smeštaj preko naše organizacije. Stalno stižu mailovi, mi pružimo informacije, to jeste osnovna naša delatnost, da pružimo sve blagovremene informacije, da ljudi uputimo na to šta može da se obiđe, gde, kako da se nađe ono što ih interesuje. Telefoni ne prestaju da zovu i to je ono što smo najavljivali. Ova će epidemija na neki način otvoriti ta prirodna bogatstva i lepote Srbije, da ljudi spoznaju, pa i ako nekada koriste odmor na nekoj destinaciji, kao što je odmor na nekom letovalištu, moru, banji ili slično, da će sigurno par dana iskoristiti da provedu na nekoj od planina. Stara planina je ne samo što je naša, nego što je stvarno najveće prirodno zaštićeno dobro i velike po prostranstvu, tu je takođe i Jerma koju u zadnjih par godina počinjemo takođe da promovišemo na najbolji mogući način i ove manifestacije, festivali i sve ono što se dešava su takođe način neke promocije. Mi smo, moram da kažem, dobro krenuli, jeste da je u martu i aprilu, pa i negde početak maja da smo izgubili dosta što se tiče korisnika noćenja, ne samo mi u planinarskom domu kojim upravljamo, već i u privatnom smeštaju, smeštaju u gradu, u seoskim domaćinstvima i slično. I onda sa početkom maja smo imali tu nacionalnu kampanju da iskoristimo, gde su se stvarno ljudi iz nacionalne turističke organizacije, čak i ministar Ljajić i na kraju žalio što nije došao, napravili dobru reklamu i to jeste naš osnovni cilj i zadatak da promovišemo maksimalno Staru planinu, ali i destinaciju Pirot sa okolinom, odnosno Stara planina i Jerv. I to je zaista super krenulo. Ušli smo, istino da vam kažem, u rokovniku negdje u oktobar sa rezervacijama i to sa punim kapacitetima, bukvalno nismo imali slobodnog dana ni preko nedelje ni vikenda, kada reč o planinarskom domu, ali i o tim, moram da kažem, skromnoj infrastrukturi u kućama i smeštaju koji imamo trenutno.